Ova poruka je za one koji veruju da su im rokovi sada previše zgusnuti. Za one koji veruju da je jako malo vremena između rokova za pripremu ispita i pitaju se kako sad oni to da iznesu. Ajmo sad od početka. Znači, problem u ovoj situaciji je to što ti gledaš opet u rokove i gledaš kako su oni na nedelju dana ili na 2 nedelje i to je tako zgusnuto, to je tako nagurano. Kako ja sad danas da krenem da učim neki ispit, da ga naučim za nedelju dana, položim ga i onda opet učim naredni opet za nedelju dana, kako ja sad to da naguram, kako to da izvedem? I znači, cela problematika potiče u tome što gledaš u rokove i to ti pravi stres jer i gledaš u nešto što je nemoguće. Gledaš u rokove, zamišljaš situacije koje su već nemoguće unapred i normalno da te to stresira. Ajmo korak unazad. Da vidimo mi prvo šta ti studiraš. Jel postoji uopšte na tvom fakultetu neki predmet koji je moguće spremiti, pripremiti, steći iz njega razumevanje i znanja za nedelju dana? Znači, ja radim s ljudima koji imaju masovno neke ispite, čak, ovo je lako, ali ima da se radi. Evo, jutro smo imali tu situaciju, to je posebna tema. Jeste lak je ispit, stvarno je lak, ali ima posla, bez obzira što je on lak, što ti nećeš se mentalno preznojiti. Ima posla, treba vežbati, treba ovo obnoviti, treba ovo složiti. Ima posla, lako i meni da spremim sataraš za ručak, jako mi je lako. Ništa se ja tu ne umorim, ali treba vremena, jel treba posla, jer ja dok svaku jednu stvarčicu iseckam, prođe vremena, jel tako? I ne mogu brže nego što šporet radi, ne mogu ja brže da kuvam nego što šporet greje. Znači, postoje neka ograničenja i to što je nešto lako ne znači da ne traje dugo i da nema posla oko toga. Znači, ako ti imaš, i sad ovo je najbitnije, ako ti imaš neki ispit koji je moguće uopšte spremiti za nedelju dana, ili za 2, ako su ti rokovi na 2 nedelje. U čemu onda problem? Onda ti nemaš problem. Evo, sedi sad odmah, kreni, za 2 nedelje ti imaš spreman ispit. I onda ako imaš još jedan isti takav, što može da se spremi za 2 nedelje, kad taj položiš, sedneš, odabereš taj drugi, za 2 nedelje ga spremiš i položiš. Šta je problem? Nema problema, ali tako? Ako ti imaš ispite koje je nemoguće pripremiti, čak ni obnoviti, a čak i da je ranije pripremljen, ali nemoguće čak ni obnoviti ga, čak ni proći kroz ceo taj ispit za nedelju ili 2, onda opet pitam u čemu je problem. Onda je to jednostavno nemoguća misija i nema ti šta o tome da razmišljaš. To je sad kao kada, ajde da razmišljamo o tome kako ja za 2 nedelje da odletim u svemir. Pa nikako, mislim, zato što da prvo postanem neki tamo NASA astronaut, treba mi jedna obuka od 15 godina za početak, a ne 2 nedelje. Mislim, hoćemo nemoguće stvari. I gledamo u rokove kao da je sad tebi neko rekao ti moraš svakih nedelju dana jedan ispit da položiš. Pa ako si ti na medicini ili na pravima, ne da ne moraš, nego jednostavno ne možeš, osim ako prethodno ti ispiti nisu već pripremljeni. Ako su oni prethodno pripremljeni, onda nema šta da se brineš. Ako nisu pripremljeni, tek treba da ih pripremaš. Onda opet nema šta da se brineš. Nema šta da se brineš jer je to nemoguće. Možeš samo da se nerviraš što si u toj situaciji. Ali čak ni nerviranje zašto si u toj situaciji nema smisla, jer to nerviranje neće promeniti situaciju kao takvu. Najracionalnije što možeš da uradiš i najefikasnije jeste da ne brojiš ni dane, ni rokove i ne gledaš u rokove i ne pitaš se kako ja da pripremim ispit koji treba da spremam 4 nedelje, da ga pripremim za 2 nedelje. Pa nikako, odgovor ti se sam nameće. Nego ako si u situaciji da imaš obimne ispite, kompleksne, ili, kao što sam rekla, možda je lak, ali treba vremena za njega, prosto je takav ispit da mora mnogo toga da se uradi, odabereš šta je ono što ću prvo naredno da pripremim, spremim, sedneš i kreneš da spremaš. I to je sve o čemu ti treba da misliš. Da li ćeš stići? Ne znam. Ja ne znam. Ne znaš ni ti. Ne zna niko. Znaćeš tog dana kada je rok, kada je tvoja prilika da izađeš na ispit i pokažeš šta znaš, a šta ne znaš, tada će ti vrlo jasno biti da li je to dovoljno ili nije dovoljno. Tad će ti biti rečeno. To mi ispit i služi, jel tako? A do tada ti nemaš šta da razmišljaš o bilo čemu drugom osim o gradivu.
Znam kako je to teško prihvatiti. Znači, tvoj racio verovatno na momente ovo čuje zaista i razume. Ali u praksi ja znam da je teško odupreti se tom načinu razmišljanja. Način razmišljanja se vežba. Da, ja ovde vama primarno pričam o alatima učenja i kažem to su načini razmišljanja. Uzmeš priručnik, kupiš sa brdo fantastičnih alata učenja, ali njih treba da vežbaš. Ne sad tu kao video sam ih jednom i ja ću zauvek to da znam. Ne, to se radi, upotrebljavaš i onda to postane tvoj način razmišljanja kada obrađuješ gradivo. Ali isto tako, treba raditi na svom mindsetu, kogod ima neku normalniju reč za to, manje englesku, neka mi javi, molim vas, ali do tada ćemo koristiti ovu. Znači, ta tvoja neka mentalna percepcija tvoje situacije i na tome treba da radiš. Zašto ne bi radila na tome? Ako te trenutna percepcija ograničava, menja percepciju. Ali to nije tako, pukneš prstima i promeni se. Znači, i na tome treba raditi. Kako? Tako što onu percepciju koju želiš stalno u nju odlaziš svesno i namerno. Znači, i to je način razmišljanja. I to je ništa drugo nego način razmišljanja. Samo nije klasičan način analitički kao kad gradivo razmišljaš, ovo je način razmišljanja, da kažem, o životu ili o situaciji ili kako god hoćeš, ali i to se vežba. To se ne vežba tako što uzmeš priručnik, to se više vežba i mnogo bolje se vežba kada si na mentorstvu, naročito na grupnom mentorstvu, kad imaš grupu ljudi, okružena si stalno njima i svi isto pričamo i svi istom pravcu gledamo, iste stvari vidimo, onda se tu menja ta unutrašnja tvoja umna struktura malo po malo, nekom brže, nekom sporije, ali promena je neminovna kada si u takvom nekom lekovitom okruženju. Grupno mentorstvo svakako sad ovog momenta, ako ovo slušaš 2. septembra kada i snimam, nije, da kažem, dostupno i u ponudi, ali bit će od oktobra. Uvek možeš svakako da mi pišeš na mail da vidimo šta je neki način na koji ja mogu da ti pomognem ili neki moji programi koji je najefikasniji za tebe u ovom momentu. Na ovu temu pogledaj webinar koji smo snimili neki dan, traje preko 2 sata i nije onako zgodan da ga svakog dana slušaš, ali svakako će ti onako u jednom komadu dati bar neke nove uvide i neke nove percepcije i javi mi kako ti se čini, link ću ostaviti ispod. Ćao!